U službi za zdravstvenu zaštitu dece i omladine u prethodnih desetak dana bio je zabeležen samo jedan slučaj deteta pozitivnog na COVID-19. Istakla je doktorka Kostić i dodala da će stoga u narednom periodu i ova služba da se vrati normalnom režimu rada. Dnevno vodimo ovaj broj pregleda i koliko ima pozitivnih i otprilike bi trebalo tako sledeće nedelje da se i oni vrate u normalan režim rada. Potrebno je da odradimo sistematske preglede i za školarce, znači treći razred, peti, sedmi, normalno sad će i upis naših osmaka u prvi razred srednje škole, tako da ćemo i to morati da radimo i malo da se stvarno posvetimo preventivi i vakcinaciji normalno koja je sastavni deo posla svih pedijatara i normalno još jedan apel svim roditeljima koji nisu doveli svoje mališane da prime vakcine redovne, pogotovo kada je MMR vakcina, pošto je tu pao prosto tak vakcinisane dece u Kruševcu, da se obrati pažnja i da dođu i da vakcinišu svoju decu normalno, ukoliko su dobrog zdravstvenog stanja, prethodi im pregled u savetovalištu i nakon toga vakcinacija. Ostale ambulante doma zdravlja rade normalno. Ambulante rade normalno, mi smo se vratili pre meseci po dana, znači u normalan režim rada, po rasporedu normalnom kojim su radili pre COVID-a. Uglavnom, trudimo se da i osoblje pustimo malo i na godišnje odmore, da se malo ljudi odmore, jer su uglavnom neki, dosta njih nije ni koristilo uopšte odmor. Nakon COVID-a neki su ljudi radili praktično po 2 godine u COVID-u, možda neki po 10 dana uzimali godišnjeg odmora, to je stvarno veliki napor i veliki stres. Sve ambulante rade, nemamo stvarno, kažem, nikakvih problema, ima dovoljno kadrova, tako da možemo da rasporedimo i nešto na godišnji odmor, nešto da ostane da radi, tako da stvarno sve funkcioniše u najboljem redu, ono što se kaže. U narednom periodu prioritet će biti preventivni pregledi koje pacijenti mogu da obave kod svojih izabranih lekara. Skrining na tumor grlića materice radi se u dispanzeru za žene, a u funkciji su i mamograf i ultrazvučni pregledi u 14. oktobru.